Dobroveče. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je na obeležavanju početka radova na izgradnji fabrike austrijske kompanije Palfinger u Nišu da će ta fabrika doneti u Niš najmoderniju tehnologiju i opremu, kao i da sa predstavnicima te kompanije već razgovara o tome da naprave razvojno-istraživački centar u Nišu. To je za nas dramatično važno, jer će angažovati mnogo mladih ljudi sa Niškog univerziteta i to je ogroman uspeh, rekao je Vučić. Izrazio je uverenje da će posle Palfingera doći i novi investitori. Predsednik Vučić izjavio je da se Srbija intenzivno gradi i da nije slučajno što ćemo kao zemlja kranova uskoro imati i fabriku kranova. Za 20 do 25 dana imaćemo fantastičnu vest za Niš. U pregovorima smo sa jednom velikom kompanijom, uskoro nova investicija i u Čačku, a očekujemo da ove godine pređemo 4 milijarde i bit ćemo ubedljivo najbolji u regionu, rekao je predsednik Vučić. Evropska unija najavila je danas da će u četvrtak 14. septembra u Briselu biti održan dijalog Beograda i Prištine na visokom nivou uz posredovanje Evropske unije. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, Josep Borelj, bit će domaćin sastanka na visokom nivou u okviru dijaloga Beograda i Prištine u Briselu, na kojem će učestvovati predsednik Srbije Aleksandar Vučić i kosovski premijer Albin Kurti, navodi se u saopštenju. Borelj će sa specijalnim predstavnikom Evropske unije Miroslavom Lajčakom održati odvojene sastanke sa Vučićem i Kurtijem od 9 sati, nakon čega će, kako je najavljeno, uslediti zajednički trilateralni sastanak. Uoči razgovora u Briselu između delegacija Beograda i Prištine, premijerka Ana Brnabić rekla je da će ti razgovori, koji bi trebalo da se održe u četvrtak, biti teški. I dalje nemamo briselski sporazum i zajednicu srpskih opština. Priština nema nameru da implementira dogovoreno, a Kurti ne želi da izgovori reči briselski sporazum, kaže Ana Brnabić. Danas je u zgradi opštine održan sastanak predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića i Nataše Stanisavljević, komesarke za izbeglice i migracije Republike Srbije. Predsednik Radinović je objavio na svom Instagram profilu fotografije uz reči: "Danas sam imao konstruktivan sastanak sa Natašom Stanisavljević, komesarkom za izbeglice i migracije Republike Srbije. Govorili smo o dosadašnjoj saradnji i unapređenju iste, kao i o novim projektima vezanim za izbegla lica na teritoriju i naše opštine. Do sada je opština Stara Pazova izgradila 169 stanova u Staroj Pazovi i 30 stanova u Golubincima. Kroz različite programe stambenog zbrinjavanja pomogli smo izbeglim licima sa teritorije opštine kroz kupovinu kuća, dodelu građevinskog materijala. Takođe, u narednom periodu nastavit ćemo aktivno da pomažemo izbeglim licima", naveo je Radinović ispod objave. Od sutra će najveći trgovci u Srbiji, koji zauzimaju više od 80% tržišta, ponuditi niže cene hrane i sredstava za negu beba i higijenu odraslih. Posle dugog perioda rasta cena u maloprodaji, vlada je odlučila da u saradnju sa trgovinskim lancima pokrene akciju "Bolja cena za narod" i obezbedi 20 najvažnijih proizvoda po pristupačnim cenama. Ministar Tomislav Momirović rekao je da je akcija "Stop inflaciji" u Crnoj Gori u dobroj meri bila uzor za akciju u Srbiji. Vlada je sa trgovcima dogovorila sniženje od oko 20 do 40% za 20 artikala. Stručnjaci kažu da će ova akcija mnogo značiti najsiromašnijim građanima, dok s druge strane gotovo neće biti gubitaka za trgovce. Više od milion građana ostvarilo je popust u okviru kampanje za uštedu električne energije između 15 i 30%, izjavila je danas ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović. Oko 20.000 domaćinstava je učestvovalo u sprovođenju mera. Kroz novi program vredan 50 miliona evra uključit ćemo u kampanju još 50.000 građana. Gotovo sve lokalne samouprave su se uključile kako bi pomogle građanima, naglasila je ministarka. Kako je ona istakla, cilj je da do 2030. godine dođemo do značajnog povećanja energetske efikasnosti i smanjimo potrošnju i proizvodnju prelaskom na čistije izvore energije. Za jednokratnu pomoć države od 10.000 dinara prijavljeno je do jutros u 9 sati milion dece, izjavio je potpredsednik vlade i ministar finansija Siniša Mali.
Drago nam je što smo pokazali da je reč o pravoj meri koja će roditeljima i deci malo olakšati mesec septembar kada deca kreću u školu, što samim tim povlači sa sobom i više troškova, objavio je Mali na Instagramu. Podsetio je da prijave traju do 20. septembra na adresi idp.trezor.gov.rs i naveo da isplata počinje nakon 25. septembra. Aleksandar Inđić, šahovski velemajstor iz Stare Pazove, jedan je od pet članova reprezentacije Srbije koji će na ekipnom evropskom prvenstvu braniti boje svoje zemlje. Upravo povodom pomenutog takmičenja, koje će biti realizovano u Budvi krajem novembra, održana je konferencija za novinare na kojoj se prisutnima obratio Dragan Lazić, predsednik Šahovskog saveza Srbije. Pored predsednika Lazića, na konferenciji su govorili i selektori ženske i muške reprezentacije Alisa Marić i Miodrag Perunović, kao i članovi reprezentacije i višestruki šampioni Srbije Teodora Injac i Aleksandar Inđić. Iza svakog velikog i uspešno organizovanog svetskog sportskog takmičenja stoji armija volontera. U Beogradu na Adi Ciganliji od 3. do 10. septembra održano je svetsko prvenstvo u veslanju za seniore, najveći sportski događaj godine u Srbiji. Strahinja Vulić i Aleksa Petković, učenici 8. B odeljenja osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove, pridružili su se timu volontera. Na svetskom prvenstvu je učestvovalo preko 70 zemalja iz celog sveta, a jedan od koordinatora tima bio je i bivši učenik ove škole Milan Paprica iz nekadašnjeg odeljenja 8-7. Direktorka škole Aleksandra Adamović izrazila je veliko zadovoljstvo što su baš Aleksa i Strahinja predstavljali Novopazovačku školu na jednom tako bitnom događaju za našu zemlju. Ove godine prvi put su u organizaciji uključeni i volonteri osobe sa invaliditetom. Vreme sutra sunčano i toplo, vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura do 20, najviša dnevna do 34 stepena. Tokom noći na severu i zapadu povećanje oblačnosti, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatan ostatak večeri.